svima i dobrodošli u četvrtu epizodu Minecraft preživljavanja. Izvinite što nije bilo 4 dana Minecrafta snimanja na YouTube-u, pošto 3 dana sam slavio rođendan, pošto kako zove, nisu mogli da dođu gosti na drugi dan. Išli su na more, ali ne veze. U ovoj epizodi sam planirao da mi skupimo dosta kabelstona za onu veliku kuću što sam planirao da planiram. I hvala Creeperu 3 irona. I Minecraft mi nešto se sjebo nije tačnije sjebo, pomenuo sam ime za Minepox koji mi je dao jedan dan drug da i account, mislim neki uvijek što sam mu dao jedan dan moj origin account, a poslije sam izbrisao poruku na Skype-u. Tako smo se ja i on menjali i nije htio duže da mi da, pošto njegov je premium i tako. Ja sam trebao mu dam jedno 2 mjeseca onaj account, pa poslije da mu izbrišem poruku. Nije bitno to sad što sam pričao. Sad je bitno da nađemo dosta uglja, sad je noć. Ovdje da idemo prespavamo. I uzeo sam sve stvari iz game moda i opet imam skin, kao što ste primetili. U trećoj i drugoj epizodi nisam imao skin. I ne znam da je ovo četvrta ili treća epizoda, ja mislim da je četvrta. Idemo našu. Ajde brže. Može se spava? Mislim da može. Pošto ne trebaju mi zombi ko... A gledaj, sad je pola dana sigurno. Ne, sad izlazi sunce, a? Opa, jesam ovdje bio? Ne sjećam se. A sad to nije bitno, mi istrošimo ceo ovaj kamp i celu ovu sekiru. Pa ćemo napraviti novu od ovih 6 irona. Ali to neće nam biti dovoljno, treba nam dijamantska sekira. Onaj skeleton nije smeo da izađe na sunce. Okej. Ima drveća koliko će mi trebati da iskopam. Kuća će biti ogromna, znači mnogo kabelstona će mi trebati. I napravit ćemo i fini kamen od stona. A od kabelstona pravim stone. Znači sad su mi bitna samo ova drva. Dosta točeva će mi trebati za to. Ovo će mi dosta, moram to ostaviti. Sad, mi treba još pa jedno 18 stekova. Ali to neće sigurno biti dovoljno za Iron Sekirom. Što vidite kako već je istrošena. Treba mi 18 stekova panjeva, pošto ne znate vi koliko će to biti kuća, vidjet ćete. Možda će biti samo i od drveta. A planirat ću, bit će od drveta. Pošto mnogo više se skuplja i mnogo
nema veze, neka. Ali za nju će mi trebati puno stakla. Uzmemo ovo. I ovo je kao što se čuli nikako modovano preživljavanje. Sem što je stavljeno da mogu opućati time se daju i tako. Weather clear mi ne treba, zašto sam odim u krevet. Idemo, ajde. Ugalj. Može. Mnogo će mi trebati ugalj, ali neće za pečenje, nego za ovog irona. Imam već nešto uglja. Pitaj Boga koliko. 11. Da, je tačno 11. Iron. Sigurno ima ovdje zombija, čini mi hač, ima iron. A nema. Super. Ne moram da se pazim. Ja odavno nisam vidio. Izvinite ljudi, sad sam kinuo, možda sam malo prehlađen. Ali ne curi mi iz nosa ili ne šmrkne ovako. Pa sigurno nisam prohlađen, nego nisam tako. Dobro, daj tu. Ne znam da. Čekaj. A, dobro. Dobro, ja sam sad ovdje nešto ugledao. Ovo drvo mi je jako bitno. Neki skupljat ćemo samo ovo, a skupit ćemo možda i nešto breze. Skupljat ćemo i u drugoj epizodi, da imamo baš na silu. Okej. Neću sa pik. Cijela iron sekira treba se istoši. To će biti jako teško. Okej, dosta sam dobio. Klip će možda trajati 32 minute, pošto sam naučio kako mi traje duže od 15 minuta. Ajde. Ne znam zašto stalno otvaram inventar. Ovo je pukla sekira. Ali dobro, dosta iskupala. Trebalo bi mi dijamantska. Dosta hrta. I jabuka. Je, imat ću što da jedem. Možda ću napraviti i golden apple, ako budem našao zlata.
Da još ima vrata, evo ovdje. Ja sam čurao. Ono ujane tamo. Zanima da bi možda ste i vidjeli kad sam ciljam. Mnogo mi je moćno što su stavio ovaj krstić, pošto bez ovoga krstića teško bi vidio šta stavljaš. Gdje stavljaš nešto. A ne bi bilo baš dosta teško, ali onako pomaže. Ovo je dosta za sada. U drugoj epizodi ćemo. Samo pitanje gdje mi je kuća, jer imam tamo kuća. Jeste. Pošto nisam razvijela video. Opa. Hajmo. Ajde brže, hodaj. Koliko pjesem ide? 17. Pošto možda mi nešto... Da, sad vam previše zuzima. Izvinite, sad sam ovo morao pojedem ništa nemam dugo. Idemo. Okej, ovdje i ovdje. Sad ćemo da podelimo. Bup. Ovdje ćemo ostaviti 6%. Ima ipak čest. Okej. Sad mi treba čest. Treba mi 2 česta. 1, 2. Okej. Koglajrna. Još bi mogu i nešto još raditi. Pa... Mogu bi nešto raditi. Šta ćemo... Nisam planirao što ću raditi za ovu epizodu. Okej. Ovo ćemo sve, opet ćemo štapiće, pošto dosta će mi štapiće trebati. Stek. Spavaj, ajde. Mogu doći. Novi dan. Nek. Ovdje. Voda. I upao sam jej. I ovdje mi kakapa. Zombija, kako ovaj zombi se bije. Da meni noga, znaš kako bi se ja tukao. Mislim da ima tamo druga lupa. Mislim da je plus. I samo ništa od stvari. Ne, skidaj oklop. Dobro. Pošto moram, troši mi se. Brda. Kako je zombi ušao ogor? Bože moj, ja moram postaviti. Ajde. Kod je 52... A ovo sam samo iskupao. Bokova. Brate. Možda sam još nešto kupao. Ko znam. Nema ne daje. Bože moj.
Okej. Troszkę porasło. Dajcie mi to. За enchanting table, šta još? Pa da, za bojice, treba će mi troška ipak. Ne znam šta ću još da pravim, onaj puno izgleda koliko celjaka. Stvari jeste. Šta bi da pravim? Pa mogu neku ogradicu oko ove kuće. Sad mi je pa na pamet. Imamo voku štapića. Ja sad ne mogu da pravim kapiju. Pa što ću da pravim? Čekajte, da gledam gore. Nešto me podsjećam. Šalim se, nećemo više praviti. Znači, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali, vidimo se na nekom narednih.